Malo u sanci kod Omića. Kako je sanci? Šta je ovo? Ovo je sanski mova. Sanski mova, za mene je ovo sve isto obala. Ja, on isti ljudi govori sanca, piši, ja bih tako mene ovo je. Legendani zekonja. Ovo je šteta, Omiću je bilo na grmeću, opet ne dotirat. Sanci, kako je? Ništa, on nije ni ostario, on je izgubio kile. On se pobađuje ko vino. Njema. Sa stariji to bolji. Ništa, on nije. Ozeku. Ali fin je. Ozeku. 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 Ništa, on nije izgubio kile, Omić. Ozeku. Da se. Ništa, on nije. Ozeku. Ovo je Adise dio, jel' tako? Idemo sad gore u tom drugi dio. Hajde, idemo gore i u drugi dio. Ima, rogovi se već vraćaju tamo. Jel' to mujo tam zapiku? Azijade. To je, ono je muj. Ono je mujo zapiku već. Mujo je dođe na šablon, ono, otuda. Jel' Adise? Mujo posli šablon. Ne, heran je. Pikiru u njega nema. Sve od zjekonje. A da nije ovo odbrizano ovo žensko? Yes. Odbrizili? Yes. Što je bio mujin i jubin. Ovo baš dogonio kod mene. Dogonio, pa vidim jo. Vidim jo da je tu. I glava isto. Jes bogaj. Znači, krv je brizana. Gledaj joj prednji kraj u njih. U koga? Aha, da, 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 da. Gledaj kako je spakla, nisam kad. Sve one, sve znači pod zekom. Gledaj ti one krave, čovječe, zadnje noge isto drži ko vo. Evo sad kad gledao samo one zadnje noge u ne krave. Isto. Ko onaj brizan čovječ? Ozeku! Ko da ne ima filijan ovom? Ozeku! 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 Doj! On misli da sam donio kuruz koji je klip. Jabuk. Nema šta. Nije došli prolazni ruku i to nije pošteno. Nije vred. Ali ima ovo. Zbunja se ja. No, no, nije pošteno s njihove strane, bo kako se moje strane? Ja nisam njega zvao. Nema, ja sam zvao goveda, znaš. Ja sam trebao im poniti. On je isa top. Bo je isti, pa mi danas pričamo baš s jednoj. On mogao je bositi prošle godine i ove godine. Je boje da bode, je boje. Pa pomoraj, šta? I sad bosti. A mogu i ovo, samo kasno. Do odobrenja stigla, ja. Zapušćen bio, šta ću ne mrti, Bosak nije spremno. Ja, ja, tu jest, sad basi. Uglavnom, završio je s bodljevinom, a? Završio. Da je prije, znala su proljeće, da ću onda spremat bio, ali kasno nam došlo odobrenja, šta? Ja, pa dobro. Nismo htjeli brljati ono sve što je dobro, da nije 3 godine. Zaslužio je, rog je dobio, titula je. Što kažeš, trogodišnja? Ono, savješte ga je malo, ono... Kaznio, jeste kaznio. Zadanje bodove. Ja, smojili za zadanje bodove. Ej, pola boda, kao nije se ufatio, pola boda. A evo, je specijalci. Onaj, ali dobro, to su gradu. Je specijalci. Pare. Idemo dalje. Jesam ja malo potplatio. Kad ti niješ ništa ovako malo da... Pa neće. Kad trani. Idemo dalje. Evo, pogledajte, mirnoću i... Trani mu. Sila je bika, nema šta. Koliko je? 11? 12? 11? 10? 10? 11? Pa mogu ovu godinu, ali... Mogu komu te, evo. Bijeli je bio najjači od tih godina. Najjači bih bio u 10. On je imao što kao on je... Šta da je malo bilo žita predadati? Ono, redovno, samo da je.
A što je, ne smije na njega ni hranit kad je težak, zakrava. Evo, pa da. Slomi. Pojerno. Koji je on bio preter? O, ne vidim, a što vidim da on sad pun, ba. Pogledaj ti leđa i... Ovo je čest, vidiš da je sit je, ba. Hajde. Ma, hrana i to, ali smo donesi redovno žito. Pusti. To ćemo... Idemo prema Grmeću da vidimo buduće nade Zekonje. Mlađi sada, jer iziđe ali onda bliže kuća. Gdje smo sada, adi se, snimamo, adi se, gdje smo sad ovo? Tako zvano Korijenovo pod Grmećom. Korijenovo pod Grmećom. Pod Grmećom. Išli smo ozdo 15 minuta od Sance. Od Sance. Poružaju. Malo. Samo džipovi. I helikopter. I helikopter. Idemo do još jednog dijela Blaga. Da vidimo junce od Adi Savovića. Da vidimo buduće bodače. I Adis može na ove relije ići. A se. Ovdje si iskućao, dobro. Ne, evo. Vožnja je... Ali kaže da je ga mujo usrećio sa džipovim. Sa džipovima? Sa džipovima. Ako sam ja s njega, njega s volama i on je mene s džipovima. To obo strane. Ovdje mi je stvarno mjesto. Alo, vidi, svi ušto u lovu. Neki se nalazi. Ispao ovaj najgol, jesi ti bilo stavio najgol? Ovo je tek stavio. Ovo je trgalo u osnovu. Ovo je štiri. Ja, ne moraš ti... Ni sanjali nismo. Sad ću mi još malo uhnu stavio. Onda prije. Bijeli zid, tamo. A hriz bih. Ja sam se morao sežene da na jednog zida da godine one ono dogodim ako na trening, znaš. Jel od tvoja se joj čeka onda se joj? Eno onda neka čeka. Nije. Bila je Askina onda lijevo. Ali slušaj, ja mi dobro. Upala sala, štedio Asko Eksire. Evo. To je slanjska tela, pogodni pisa. Nešto smo zaglavili. Eto, stvaraš ti tu ude. Ne vidiš, ovo sam otvorio i... Moraš. Evo. Da će međe ti da se bude ovako. Oba kreš! Evo Zekonja. Čega onaj crni? Ovo je fin crni dobro. Nešto buče, a? Bakita. Od baketa? Od baketa, a? Ovo je dva od peronja ova ovdje. Staro peronje. Ova dva, ova je gore? Od Vilija. Vilija.
Ova od baketa je... To je žuti od vili. Jo. Ova od baketa je najljepši. Na fin rug. Šta? Fin rug ima. Fin ovo rug. Isto ima dobro jok rug. Jo. Ova je ozdobe. Nije onaj od penjerovaša. Ono je čupin. Piči. Ono je čupin, a? Ja čupin, jes, jes, jes. Jes. Ovo je taj crni od jednog jelenke. Koji je ovaj vamo lijevo? I ovaj. Koji? E ovaj. A ovo taj? A onda kad ću ga prodat svoje na hevku. Ja, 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 ja. To je zemlje. Nema šta. Robe ima kod Arisa. I ovaj crni je seo fin. Ovaj crni, od koji je ovaj Aris? Od Jelenka Dino. On je i najljepši ovaj. Ovo je žuto, veći ovaj sad nego to bi bilo to.